Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i moja večerašnja gošća je novinarka dnevnog lista Informer, gospođica još uvek, jel tako, Dejana Kljajić. I mi ćemo večeras pričati o aktuelnim političkim dešavanjima u Srbiji, malo ćemo da listamo Informer, a reći ćemo govoriti i o našoj novinarskoj profesiji. Ostanite sa nama, narednih pola sata bit će zanimljivo. I evo, na početku odmah da vas pitam, ovih dana je ovako u fokusu ova priča o bojkotu predstojećih izbora koji očekuju Srbiju na proleće, kako je rekao predsednik Aleksandar Vučić. Evo, Informer takođe piše o tome. Evo jedan komentar na komentar udruženja, jedan od 5 miliona, koji su najavili bojkot izbora i koji kažu da pojedini mediji u Srbiji, dakle, ne dozvoljavaju njima da dođu do svih građana, da ih pozovu na, na taj, tako bih rekla, besmislen performans. Zanimljivo je što opozicija želi, da tako kažemo, promene u državi i da oni žele baš oni da budu predstavnici države, a onda sa druge strane hoće da bojkotuju celokupno to. Mislim da da sami građani trebaju da procene da li vlast kontroliše medije ili ne, po tome što kad uzmemo Informer vidimo jednu stranu, a sa druge strane postoji i List Danas, gde možemo da vidimo i drugu stranu. Sve je na izboru građana i sve novine su na kioscima. Dostupne su svima. Kao što govore da li postoji sloboda medija ili ne, isto tako i na televiziji, uključimo Pink, kao što uključimo i N1 i isto možemo da vidimo i jedne i druge. Zanimljivo je isto što mi stalno kada radimo neke tekstove, mi pozovemo i opozicione političare, međutim oni ne žele da daju izjavu, što je još zanimljivo. Tako da što se tiče njihovog bojkota, mislim da to kod njih neće uroditi plodom, zato što onda tek neće imati nikakav odaziv birača. Evo, lepo ste rekli, postoje te neke dva paralelna univerzuma, kako bih rekla, pišu jedne novine, druge otvorite, pišu drugo, dakle građani nikada ne mogu da budu pravilno informisani da dođu do nekih informacija, ali tako je bilo i pre 2012. ako se sećate, kada je sadašnja ekipa opoziciona, sećate se, bila na vlasti i kako nigde nije moglo da se čuje ništa što, evo, trenutno vladajuća stranka, Srpska napredna stranka, radi. Dakle, mi nismo mogli da čujemo na gradskoj televiziji Studio B nikakav izveštaj sa konferencije za novinare, a oni sada pričaju. Pa sada je zanimljivo što, na primjer, kada oni budu u emisijama, evo recimo na RTS-u, oni sami napuste tu emisiju jer njima u tom nekom momentu nešto ne odgovara. I onda se posle žale da oni nisu zastupljeni ni na televiziji. Tako da ja to ne mogu da opravdam. Pozvani su, uredno, došli su i onda u nekom momentu napuste to jer njima nešto nije odgovaralo i odu. Ali smatram da je to dobro i da treba reći da građani znaju prosto da sve njih vi uredno zovete, znači da ispoštujete ta pravila novinarska, dakle objektivno jedno izveštavanje, da saslušate obe strane, oni se ne odazovu, onda tuže posle taj medij. Naravno. Za nekakvu klevetu. Dobro, oni verovatno idu na to, pošto videli smo najavljuju bojkot. Pre toga su, oni pokušavaju na neki, da kažem, nije nasilan način, ali pokušavaju, nemaju argumente i argumentovano ne kritikuju vlast. Oni, nažalost, pokušavaju na sve druge načine da dođu do vlasti i da budu, da kažem, miljenici građana, to sve rade na pogrešan način. Skoro je bilo, mislim prošle nedelje, da su predsjedništvo WC toalet papirima su bacali i tako su jednostavno uprljali grad u kom oni žive. Što je također za svaku osudu. Da, kao i ono kampovanje ispred predsjedništva Srbije, evo i to da pomenemo, vi ste bili tamo? Bili smo, ali eto šta su radili, rekli su tamo da će da ostanu dok neko ne pristane na nekakve njihove uslove, niko nije pristao ni na kakve uslove, oni su se povukli. Ja mislim da se nigde u svetu takva situacija nije dogodila. Prosto je da to negde nije. Nije se dogodila, ali opozicija ako nešto kaže treba da ostane pri tome. Prvo to, drugo to što prave konstantno neke maskarade, ni to im nisu ozbiljni. Ljudi ih ne shvataju ozbiljno. Nažalost, ne postoji zdrava opozicija. Da postoji zdrava opozicija, bilo bi drugačije. I verovatno mislim da bi i vlast bila još više uspešnija
od sada kada bi imala pravu opoziciju koju bih argumentovano kritikovala. Vi mislite da građani znaju sa kim imaju posla kad je reč o opoziciji, pošto ste često u kontaktu sa njima, pa evo iz prve ruke da vam kažete. Pa, što se tiče, vidi se i na izborima kako glasaju, a i vidi se i na televiziji, gledaju i jedne i druge i oni sami donose svoje, da kažem, zaključke. Tako da mislim da su građani upoznati i sa opozicijom i šta radi opozicija i šta radi vlast i da oni na kraju daju svoj odlučujući glas. Evo, pričali smo i pre emisije kako ste imali neprijatnosti prilikom izveštavanja sa raznih događaja, jel tako, gde jeste, koje je pravila slučaja, opozicija. Evo, konkretno, Dragan Đilas je držao konferenciju i nije nas pustio. Nije pustio nas i kolege iz studija B, Pinka i Srpskog telegrafa sa konstatacijom da smo mi nepodobni novinari. Mislim da niko ne treba da određuje da li je neko podoban ili nepodoban novinar, samo može da ne odgovori na pitanje ili jednostavno odgovori na pitanje. Interesantno je da udruženja ne reaguju ili kasno reaguju udruženja koje bi trebalo zaštite novinare. Pa bih jedan komentar evo na tu temu, šta vi mislite? Baš se do sad pokazalo to. Možda bi trebali, moj komentar je da bi možda trebali više da rade na tome. Da daju komentar i da apeluju na političare, na funkcionere, da to nije u redu. E sad, ono što me zanima, kako smo mi uopšte, po vašem mišljenju, kao društvo došli do toga da napadaju političari, opozicioni, uglavnom žene novinare? To je ono što je stvarno zabrinjavajuće. Imali smo više takvih slučajeva ispred televizije Pink, gospodin Boško Obradović, videli smo šta je radio, onda je vaša koleginica studija B, kako je prošla prilikom izveštavanja sa protesta. Evo i vi imate taj slučaj, pa evo prosto, kako to objasniti? Pa možda se tako osjećaju lakše, jer bi bilo malo drugačije da muškarac na muškarca, a njima je, oni misle da smo mi slabiji pol, što se pokazalo da nije tačno. I svakako ružno je, isto to građanima pokazuje sliku o njima, jer i to je sada dostupno da se vidi. Ako se ne vidi na televiziji, vidi se na društvenim mrežama koje su postale još više aktivnije i pokazuju ko šta radi. Kako vi ocenjujete danas novinarstvo u Srbiji? Smatram da je slobodnije i da ne postoji, em što postoji više mesta i gde mogu da se iskažu svoje viđenja i svoje, da kažem, osjećanja. I smatram da ne postoji taj neki strah od nekih pitanja koje se trebaju ili ne trebaju postavljati. Da, to je takozvana zabranjena pitanja, kako su to ove ranije ocenjivali ovo gospoda iz opozicije. Ja ne znam ni šta znači to, prosto zabranjena pitanja. Novinar bi trebalo da može da postavi bilo koje pitanje. Oni pričaju o zabranjenim pitanjima, a onda posle neće da ni prime novinara, a kamoli da odgovore ili ne odgovore na pitanje. I kada ih vi pitate, recimo, za objašnjenje zbog čega se tako ponašaju, ne možete dobiti ni odgovor. Ne, nema odgovora. Odgovor je njihov nepodoban novinar. To šta je nepodobno, a šta je podobno, najbolje da se pita opozicija. Ono što sam isto htjela da vas pitam je, pomenuli smo izbore na početku, predsjednik Aleksandar Vučić je najavio da nas čeka jedna ovako jesen vrlo interesantna. Tu je i problem sa Kosovom koji traje, očekuje se da će se vršiti sve veći pritisci na Srbiju da prizna nezavisno Kosovo, a posebno nakon što Albanci formiraju vladu. Znam da je to vaša oblast, pa evo da kažemo nešto i da prokomentarišemo tu temu. Šta vi očekujete u narednim događajima? Očekujemo da će predstavnici Srba na Kosovu da ostvare visoke rezultate i da uđu u vladu, jer priznavali mi ili ne priznavali, svakako treba da postoje predstavnici Srba koji će da ih zaštite i koji će da im unaprede život dole. I mislite da za srpski narod dole ima opstanka? Naravno. Da će to biti jedna na kraju dobra priča? Dogod postoji i jedan Srbin na Kosovu, ima nade. Još nešto sam htjela da vas pitam od aktuelnosti, a to je i najava predsjednika Vučića da će biti povećane penzije i plate od 1. januara i to je jedna oko lepa vest, pa evo iz vašeg ugla novinarskog. Jeste, lepa je vest zato što vidi se da se radi na tome i naravno i sad i tu postoje razni negativni komentari, ali ne može kada se promeni vlast, ne može da se penzije i plate povećaju na neki visok
procerat, tako da ovo što se ide, iako se ide stepen po stepen, to je odlično. Dobro, to su, mi smo morali da prođemo i te ekonomske Naravno. Mere 2014. godine, ove koje jesu bile bolne, ali su prosto urodile plodom. Jeste. I mislim da su negde penzioneri najbolje razumeli celu tu priču, ja bih tako rekla, da se slažete sa mnom. Slažem se sa vama. Evo, govorili smo i mi smo dosta toga pričali ovako i pre emisije, tema što opozicija stalno govori kako u Srbiji postoji nekakva diktatura, opet se vraćam na tu priču i cenzura i kako mediji nisu slobodni, kako su strogo kontrolisani i kako postoje propagandna glasila, pretpostavljam da su i vas, da vas stalno prozivaju, da vas maltretiraju sa tom pričom, da su to zapravo samo stranački, od Srpske napredne stranke, pamfleti i glasila. Kako je moguće kada znamo kako su izgledali listovi u njihovo vreme? Pa mislim da je napad najbolja odbrana, da tako kažem. I kao što smo već videli, oni nemaju argumente. Oni ne rade ništa što bi sad rekli oni rade bolje od vlasti. To ne postoji. Onda jednostavno više, pošto nije da nemaju, očigledno nemaju ideje, da tako kažem, pa je onda lakše da se napadaju mediji, da opet naravno oni nemaju mesta, nemaju prostora. A sa druge strane, kao što ste i rekli, kao što znamo, kako je bilo. Čak je i opoziciona televizija N1, čini mi se, u jednom trenutku optužila vaš list. Bilo je nešto vezano za izveštavanje sa Kosova, ako se sećate. Te priča, to je u maju nešto bilo, ali potpuno ovako besmislena jedna priča. Jer, ako se dobro sećam, bilo je izveštavanje sa severa Kosova gde je, dakle, N1 nedvosmisleno optužila, dakle, Srbe za napad ROSU na Kosovu. Što jeste svakako bilo tako, a onda kada se ukaže na to, onda oni imaju problem i onda napadaju list koji je to sasvim objektivno preneo. Pa, kao što znamo, N1 je u više situacije i navrata drugačije prenosio ono što se stvarno desilo, a posle kada se pokaže da se to što se desilo, da su oni pogrešili, onda se prave da se to nije desilo, da tako kažem. Tako da, eto, kao što neko govori da smo mi propaganda, očigledno da postoji propaganda i sa one druge strane i da jednostavno sloboda postoji. Da, to je svakako pravi dokaz. Ono što sam htjela još da razgovaram sa vama jesu i napadi na predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, koji su stvarno, ovako kažem, jezivi, zabrinjavajući, ali i na njegovu porodicu. Možda je to nešto ovako što je najbolnije? Napad na bilo čiju porodicu, da krenemo od javnih ličnosti, je stvarno morbidno i mislim da je to je za svaku osudu i sa tim trebaju uvek da se pozabave institucije. A što se tiče direktno na Aleksandra Vučića i njegovu porodicu, to su stvari koje su zabrinjavajuće zato što imamo tu eru, da kažem, društvenih mreža i interneta gde svako može da napiše šta god. I to ne može da se isprati. To može da navuče i bez drugih ljudi, a može i da osudu drugih ljudi. Tako da je to stvarno za svaku osudu i svaki put nadležni organi trebaju da reaguju na to. A kada u 21. veku imamo situaciju da jedan od članova opozicije napravi umrlicu, na primjer, za ljude iz Srpske napredne stranke, za pojedine, to je stvarno isto, kažem, nije nešto što bi trebalo uzeti tek tako i pustiti da prođe nekažnjeno. Naravno, a onda se oni žale, to isto urade, a onda se žale zašto građani ne žele da glasaju za njih. Pa baš zbog toga što to rade. Baš zbog toga. A vređanje na društvenim mrežama, to je isto jedan ovako zanimljiv fenomen i da se i to ne sankcioniše. Nisam nešto primetila da na Twitteru svako piše šta želi i na Facebooku. Pa bilo je situacija na društvenim mrežama kada se pozivalo na ubistvo Aleksandra Vučića da su bili privedeni. Twitter ili izgleda nije toliko postao zastupljen da se toliko prati, ali jeste, tamo isto svako može da napiše šta god i da to prođe ili ne prođe. Još jedna zanimljiva stvar se dešava, da kažem, kod suseda, a to je da napadi na Srbe u Hrvatskoj ne jenjavaju. I posle toliko godina od rata, dakle, i dalje postoji ta neka negativna, da kažem, politika prema Srbima, rekla bih i zvanična, ne samo kada je reč o običnim ljudima. Pa, prva predsednica Kolinda Grabar-Kitarović,
Možeš ću ponovo, prvo da ne bi... ajde. Mislim, ponovo. Ajde. Može. Prvenstveno i sama predsednica Kolinda Grabar-Kitarović konstantno izlazi sa nekim, da kažem, zapaljivim izjavama, gde, evo, skoro je rekla da je Hrvatska država bila, to jest najviše doprinela antifašističkoj borbi, što svi znamo da je laž. Nije se desilo ni jedna osuda, na primjer, napada na Srbe, da je ona izašla ili neki visoki funkcioner Hrvatske države, da je to, da kažemo, sudio. Skoro se desio napad koji je jako bio jeziv, gdje su uleteli u srpski kafić koji je pratio Crvenu zvezdu. Oni su dobili samo krivične prijave zbog remećenja reda javnog mira, što je također za svaku osudu. Nakon toga se opet desilo da su napali jednog čoveka koji je u poznim godinama. Opet niko za to nije odgovarao. Postavlja se pitanje do kada oni, znači 95. su proterali Srbe, do kada planiraju da i dalje vrše nasilje nad Srbima. Interesantno je da dosta Srba odlazi i dalje na letovanje u Hrvatsku i da se i tamo dese sporadični incidenti, ali... Pa, dosta Srba odlazi dole zato što misle lepo more, hoće to i misle njima se to neće desiti, nažalost, i to se opet dešava. Nažalost, mi ne možemo da gledamo kada će to da se desi, a kada neće da se desi, jer se uvek neko nađe ko će da neku provokaciju izazove i onda nastane skandal. Mislite da ta dva naroda, da li će ikada doći ponovo u neku situaciju da žive normalno kao nekada ili prosto to nemoguće, uvek tinja taj neki... Pa, iskreno mislim da će uvek da tinja, da nikad neće se preći preko toga, da. A ako budu dolazili na vlast i dalje slične osobe Kolindi, to će da traje i možda će čak da bude i gore. Trenutno živite, i to da kažemo, u Beogradu, ili tako, iz Apatina ste, ali ste rođeni u Kninu. 95. sam došla i ja u Oluji. I vi negde se i bavite tom, negde se tu najbolje snalazite u toj oblasti, ili tako? Da, naravno. To mi je oblast koja mi, da kažem, ide od ruke. Hvala puno što ste bili gost televizije Stara Pazova i emisije Komentari i vidimo se neki drugi put sa novim temom. Hvala tebi što si me pozvala. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sljedeće nedelje. Prijatno večer.